Od davnina među ljudima vlada rivalitet. Odmah uz čoveka kum postoji ko je epitet. Ali pomoći nema ako si mediokritet. Nije važna tvoja snaga nego pitanje kvalitet. Za vrh majstora mnogo uslova postoji. Ko je dole ako stoji, ko je hrabar, ko se boji, ko je došao sa sela, ko iz grada, ko boljom tehnikom vlada, ko je zakon ako banda. Sve se to može uz pomoć vežbe i rada. Ipak neodlučan pada, kukavica lako strada. Jer kung fu je ko igra, a borci su igrači. Ko je jači da je bolji ovdje ne mora da znači. U prednosti si ako si okretan i spretan, lepršav kao vetar, atleta izuzetan. Važni su i psihička i fizička sprema. Ako drma te trema, onda spasa ti nema. Kung fu je način, kung fu je strast kojom brani se život i čuva se čast. Kung fu je oblik za duhovni rast, njime loši se sprečavaju da dođu na vlast. Kung fu je način, kung fu je strast kojom brani se život i čuva se čast. Kung fu je oblik za duhovni rast, njime loši se sprečavaju da dođu na vlast. Kung fu se proširio sa istoka na zapad, gdje je često zloupotrebljen i korišćen za napad. Ali ta veština stvorena je da se spreči atak. Filozofija je jasna, samo odbrana je fakat. U srži je fair borba, prsa u prsa, pa su kung fu borci danas jedna ugrožena vrsta. Ipak nada postoji ako volja je čvrsta. Snaga je u telu, plovi od srca do prsta. Trening je važan, ali ume biti gadan. Često si žedan, stalno umoran i gladan. Ali niko se ne boji, posvećenost kad postoji. Sa svakim novim jutrom napredak se lako kroji. Muškarac ili žena, telo snažno kao stena. Glava mirna, ali spremna od sada za sva vremena. Kad su poboljšani skillovi, razvijeni su stilovi. U ovoj igri žaj pobeđuju umni divovi. Kung fu je način, kung fu je strast kojom brani se život i čuva se čast. Kung fu je oblik za duhovni rast, njime loši se sprečavaju da dođu na vlast. Kung fu je način, kung fu je strast kojom brani se život i čuva se čast. Kung fu je oblik za duhovni rast, njime loši se sprečavaju da dođu na vlast. Uz ove zvuke tuče verujem da su mnogi odrasli, da su postaknuti time još kao mali vežbali. Kung fu, veština korišćena od davnina, sa mističnih planina, Stiže pravo iz Shaolina, od monaha iz daljina, čije tajne je čistina, koju odlikuje čvrstina, njegovo odredište je Kina. a suština kung fua nije samo u tuči. Ta drevna spretna veština nas mnogim stvarima uči. Kontroli tela i uma, Da budeš brsko puma vrlo spretan kao srna i rastegljiv kao kuma. da hodaš poput vetra, stojiš poput klina, sediš poput zvona i odmaraš poput vina. Da bi u duelu borac mogu izdržati duže, u tu svrhu pored snage Razni stilovi služe, stil ždral, zmija, neustrašiva hijena, orlova senka ili pesnica gneva, udara zmaja, tigra. Kung fu je kao igra gdje su odbrana i napad vrlo oštri kao igla. Oko svega toga velika prašina se digla, Pa je čuvena veština do naših krajeva stigla. od uvek sam želeo da budem Majstor kung fua i pravi ninja, To je onaj fazon koji se svakom ko malo 100% sviđa. nosio ninja delo, davno uradio prvo dobro delo. Kroz ceo život grabio zrelo, oštrio um i jačao telo. I sve to smelo, Uvek pratio sam humano načelo, brzo shvativši da nas ne čini samo odelo. Bruce Lee, Jackie Chan, ja vas potpuno razumem i zahvaljujući vama da se borim sad da umem uz pomoć vežbe i znanja i svojih osjećanja. Trudim se da ispunim sva data obećanja, da ću uvek biti tu svojom glavom i bradom, Kao Steven Seagal, stalno u potrazi za pravdom. da ću biti pravi borac Koji je pravedan i prek, a u isto vreme pravi Jack, kao što je samuraj Jack. A još ko mali sam hteo Da imam učitelje svoje i imao sam ih dvoje, hrabre roditelje moje, koji mene su naučili da poštujem druge i na koji način da se borim protiv nepravde i tuge. Zato koristim to znanje I svu svoju moć, da bi mogao kad treba ljudima da pružim pomoć. a znam da svako od nas ima svoju mračnu stranu. I znam da nekad emocije ne mogu da stanu, ali nikako da shvatim da tako stvari stoje. Da se mnogi ljudi boje i da hrabri ne postoje. Meni je Kung fu dao hrabrost i ulepšao mi mladost, a sada još uvek s njim uporno krstarim kroz starost. Zbog toga ću prema njemu uvek imati poštovanja. I do kraja ću da ispunim sva svoje obećanja. When you learn Kung Fu at Shaolin. Legenda živi i tu je negde među nama. U nama kakva reklama i galama, koje druge slama. Ama Bruce Lee, sjećaš li se ti onih priča o njemu i svemu onom što je radio, uradio, rodio, izvodio. Kao klinca me uhodio, putem zmaja me vodio, skroz moj ukus pogodio. Kung fu je uvek bio tu kad sam bio mali. Ma šta su drugi znali o tome šta mi fali? Da li pogrešno sam vođen da prepoznajem zlo, uporno učeći od njega sada znam i za to. Koliko godina sam proveo uz njega, pored svega on je učitelj moj i dalje zna
snagu mi šalje da nastavim dalje. U detalje nije život njegov poznat, večni rat protiv kriminala. Ma nije mala njegova žrtva što je pala da bi mir zemlji dala. U tome nije nikad stala. Mnogo ti hvala, ja ću nastaviti dalje da se borim, svakom pravo odgovorim, slobodno govorim i trudit ću se svim raspoloživim motivima da ispravim sve one koje smatram krivima. Bruce Lee, za tebe znaju svi kao najveći bog pravde, za mene si ti. Još 1000 junaka nama će da dođe, ali tvoj lik nikada neće da prođe. Bruce Lee, za tebe znaju svi kao najveći bog pravde, za mene si ti. Još 1000 junaka nama će da dođe, ali tvoj lik nikada neće da prođe. Dom u zmajevi gnezda, da li ima nekog da ne zna zapravo ko je Bruce Lee? Ama ne, to znaju svi majstor veštine, jer znamo sve vrline, jer posmatrao sam kao mali njegov rad iz blizine. Kako gine svako ko suprostavi se njemu u svemu, svetle duše ko pokušaše život da mu sruša, ali ne, i posle njega ostaje on, njegov lik i duh, govor, vid i sluh, neka se njemu dive svi oni što ga krive, da pored njega nisu mogli lepo da žive i da rade sve poslove što radili su tada. Brojne krađe, ubistva i sve što u to spada, njihova nada u vodu pada, da tako biće sada. Kada više nije sa nama, ali on večno biće sa nama, jer u mnogima od nas njegova krv postoji, u nama stoji i uporno pokušava da nas spoji, da nastavimo mi tamo gde je on stao. Kako od uvek je znao da ovaj ceo svet je zao, koji pohlepno je krao njegov život i dan po dan, sve dok nije završio s tim i njemu oduzeo san. Bruce Lee, za tebe znaju svi kao najveći bog pravde, za mene si ti. Još 1000 junaka nama će da dođe, ali tvoj lik nikada neće da prođe. Bruce Lee, za tebe znaju svi kao najveći bog pravde, za mene si ti. Još 1000 junaka nama će da dođe, ali tvoj lik nikada neće da prođe. Bruce Lee, za tebe znaju svi kao najveći bog pravde, za mene si ti. Još 1000 junaka nama će da dođe, ali tvoj lik nikada neće da prođe. Tvoj lik će ostati i pamtit će se dugo, jer ništa drugo neće moći nas da odvoji od kung fu moći. A preko noći čovek menja se lako, zar nije tako? I ako misliš da nije tako, veruj, to može biti svako ko ne ume da raspozna granicu dobrog i zlog, života svog i mog. Ko je đavo ako Bog? Bruce Lee nudi vam šansu da poboljšate nijansu svojih vrednosti života, jer nije nikakva sramota i nije kasno da se promeniš na bolje, samo imaj volje. Zmajev put pronađu, šalinu se snađi, već jedan put izađe iz te lažne kože. O moj Bože, koliko puta u životu čovek može da izneveri tebe i uporno radi protiv sebe, ne za sebe i druge ljude kako treba da bude. Ma što vas čude takve stvari koje humane su jako, i pošto ima ih tako malo, sve to odumire polako. Zato činite dobro, to je pravi put do sreće, koji ume sasvim dobro da prepozna pravo smeće što se kreće ovim tlom kojim hodamo mi, ali ne istim putem gde nas vodi Bruce Lee. Bruce Lee, za tebe znaju svi kao najveći bog pravde, za mene si ti. Još 1000 junaka nama će da dođe, ali tvoj lik nikada neće da prođe. Bruce Lee, za tebe znaju svi kao najveći bog pravde, za mene si ti. Još 1000 junaka nama će da dođe, ali tvoj lik nikada neće da prođe. Bruce Lee, za tebe znaju svi kao najveći bog pravde, za mene si ti. U prošlosti bliskoj i u dalekoj Kini živeo je čovek dobro poznat po brzini i tehnici borbe jedinstvenoj u svetu. Ip Man Wing Chunom je drao sve po redu, pravi majstor veštine koji granice menja. S prvim treningom je započeo još od rođenja, ceo vek proveo je vežbajući um i telo, da bi nepravdu i zlo sam zaustavljao smelo. U srcu svom on gajio je ljubav i poštenje, putem pravednim je vodio sve ljude oko sebe. Iako živeli su beše tada čudna vremena, temelj snage bila mu je porodica, sin i žena. Svaki dan je trenirao, nema satima broja, uložio je trud, napor i tonu znoja, dobrotu svoju širio je gde god da je bio. Kriminalaca se nije krio, njih je redom šio. Godina za godinom, a vežbi kraja nema, tehnika se popravlja, za nove nade sprema. Pesnice su modre od udarca u glave, za trening služili mu loši ljudi i razne sprave. Ali vreme bilo teže svakog narednog dana, njihovu zemlju okupirali su ljudi iz Japana. Zavladala je mržnja, osveta i tuga, šaka pirinča je dovoljna za izdaju druga, a vojska što je došla bila opasna i stroga. Naš junak naravno je bio samo u centru toga, izazvao je 10 ljudi njegov stil da proba i u njima vođen besom lako ubio je Boga. Sve to je gledao rođa, ćelav japanski vođa,
Hladan kao kamen i u srcu pravi zločas, sa dušom ratnika i večnom težnjom da je prvi. Izrazio je želju da se bore sve do krvi. Znoj sa čela sporo kaplji na tlo. U ringu ih je dvojica, o samo jedno zlo. U vazduhu nervoza koja podsjeća na to. Nema glasa da se čuje, prava najava oluje. U ime drevnih dana, zarad starih rana, škole sina, učenika, ponosa i hrama. Kroz glavu jasno prolazim u znanje koje ima. Svaki pokret, svaki trzaj ovog vrhunskog stila. On potpuno je svestan da je protivnik jak. Odmah vidio da mu opasan ko pojas crni znak. Da je čovek koji vodi se snagom i silom i da uspešno barata japanskim karate stilom. Počelo je brale, veliko finale. Nema više zezanja, premišljenja i šale. Jaki udarci sad cevaju i pršte na sve strane. Tuku se sa strašću, niko ne može da stane. A onda bomba u glavu, jedan dobi prvu ranu. Svi zatečeni i zbunjeni sa pogledom na stranu. Vođen svojim besom, zli Japanac vraća desnom. Napada svom snagom, nogama je ipak tresno. Ne, ni to nije dovoljno za gurua kung fua, koji ga ubaci tad lako u mašinu Wing Chuna. Rukama, nogama, laki udarci lete. Ko na treningu i sada oni dolaze do mete. Pribijen uz banderu kao slabić neki što je, sa pogledom koji govori da s borbom gotovo je. Japanac pada dole, svi dižu ruke gore. Za Ip Man gospodara prave Wing Chun škole. Od poslednjih rana dosta vremena je prošlo, ali pored svega bolje vreme nije bilo došlo. Jer iz dana u dan samo pratila ih beda i životna borba dok na kraju se ne preda. Al upornost, poštenje i znanje su vrlina i ljubav koju gaji za ženu i svoga sina. Uz povratak nade sve to snagu mu dade da svoju školu otvori na krovu jedne zgrade. Na početku beše teško ko iskustvo novo svako i naći dobre učenike nije bilo lako. U sumornom ćošku korumpiranog grada, gde novčana moć i konkurencija vlada. Ali malo po malo, i za školu već se znalo, pa je mnogo mladih glava ispred njega brzo stalo. Svi zajedno su tu, uz telo i um, trenirali kung fu, Ip Man, Wing Chun. Da niko stroga pravila ne može da kvari, a Ip je bez oklevanja učinio što mora, odgovorivši na poziv jakih suparničkih škola. Oni veliki su majstori prekaljenog kova, ali jednog po jednog ih je bacao sa stola. Veštinom koja pleni, koju često zovu dranje, pokazuje umeći, tako steko poštovanje. Ipak nije bio kraj ovih beskonačnih muka, ponovo im zemljom vlada neka strana ruka. Razvijen je kriminal kroz biznis i šverc, jer ološi sa zapada tu vode glavnu reč. Za slavu i ponos kineske kulture, za sećanja na pale od tuđinske torture. Ip Man još jednom hrabro je istupio i naloženom bokseru izazov uputio. Pozornice, dežavu se krije. U ringu dva čoveka, jedan dobar, drugi nije. Sa zvukom oštrog zvona pažnja uzela je maha i počelo je prvo odmeravanje snaga. Na delu je spektakl, pravi sudar dveju struja. Evropski boks protiv kineskog Wing Chuna. Vođeni tom silom, celim izučenim štivom, Ip se služi svojim mirom, strani borac agresivom. Neprestana kretnja, jaki udarci, blokade, oči lete na sve strane, ruke čuvaju im brade. Ali bitan trend bokser da iskoristi je znao. Manje popio bez snaju i na zemlju je pao. Nikad ne daj se, šta god desi se, ti ne predaj se. Uz pomoć jakog duha i
želje vrlo čvrste. U bicepse mu nabio je svoje vešte prste. Pronašao je tačku za izbijanje klina, pa je ponovo ta silna proradila mašina. I opet poznat pogled protivničkog lika, sa brojenjem je označeno ime pobednika. Tog velikog čoveka sada ceo grad slavi. Ip Man gospodar, majstor je pravi. Taj grad je možda delovao napredno i skladno, ali veliki je haos njime vladao odavno. Veće bogatstvo znači više kriminala, nema dovoljno pandura pa bezakonje vlada. Mnogo mutnih radnji sad je ovde dopušteno, puno stranih đavola je opet upleteno. Bilo je to vreme gde sve dolazi sa cenom i živeo je tu sa mlađim sinom i ženom. A krimosi su radili šta gazda je odlučio, pa napali su školu koju Manov sin je učio. Kad novac je u pitanju privlači ih svota, a vlasnik zgradu nije želeo njima da proda. Heroj ko heroj uvek dobar je u ovome, sa svojim učenicima ih razbio ko volove. U nemoći, ludilu uz očajničke cake, junački su rešili da kidnapuju đake. Vitez bez plana, sam protiv plana, koristi se tehnikom što svima već je znana. Jednog po jednog ih je slagao oko stvari, na kraju su uleteli i spasli ih žandari. Ljudima koji su čistog srca i sve što danas radimo je za bolje sutra. Za Ipa tužno ostaće zauvek to jutro kada saznao je da mu žena bolesna je smrtno. Ali život ne mari za bilo čiju tužnu priču, pa na njega oni poslali su plaćenu kubicu. Bio je pribran i u sledećem trenu razbio ga majstor i zaštitio je ženu. Pravo na vrata da se s glavnim obračuna, američki boks protiv kineskog vinčuna. Nema šale sad, ovaj protivnik je stamen, pesnice ko čekići, blokovi ko kamen. Ali čuveni stil niko ne može da pobedi, taj oblik igre ni sa čim ne može da se poredi. Sad je zazvonio u položaju nezgodnom, dvoboj je završen sa nerešenim ishodom. U međuvremenu je ušao u slavne, lik koji je prebio sve gospodare glavne. I za svoje Ipa da pokazao bi svrhu, u kung fu mora da se zna ko je na vrhu. Sve što imamo su duša i obraz, al bez porodične ljubavi siguran je poraz. I kad teško je, podrška na prvom mestu stoji, jer kad voli, onda čovek nema čega da se boji. Finalna borba sad se bliži polako, kvalitet je na delu, uopšte neće biti lako. Jer ovo je vrhunac ovog borilačkog čuda, tog starog stila kruna, dva majstora vinčuna. Počinju sa motkama, pokazuju veštinu, lome nameštaj i zidove uz veliku brzinu. Prelaze na mačeve, skoro istog stava, seku lutke, oštrice im samo struje pored glava. Pesnice se bude već naredne sekunde, kao uvod ove nove improvizovane runde. Žestoki su udarci, odbrana je jaka, sila je u nogama, iz tela roka snaga. Pogodak u oko sledi prekid filma kraki, ali Ip je sluhom uspeo da čuje pokret svaki. Dva fatalna udarca su